Danas Impe i ja imamo samo jednu platformu i kao što možete da vidite, tu platformu dijeli Bedrock. A zašto je to tako? E pa braćo moja, ova ovdje plava strana je moja, dok je Impetova preko puta, znači crvena. Jesi Impe, kako je, šta ima, šta mi danas radimo? Pa Jesi, evo danas ćemo da se borimo. Tako ono, je nećemo ljudi. Mi da se borimo, ovo nego je novi naši serijal. Timovi. Tako je, znači naši timovi, svako pravi svoj tim od različitih mobova u Minecraftu i bukvalno na taj način se takmičimo. E sad, ono što želimo od svih vas jeste da podržite ovaj novi serijal. Da, zašto? Upravo. Zato što bukvalno mi možemo u nekim sljedećim videima, ako vi budete htjeli logično, znači da stavimo da se bore superheroji protiv nekih superheroja, onda tako ti neki raznorazni drugi mobovi, znači koje god vi mobove zamislite, mi možemo da stavimo njih u Minecraft Spider-Man i da se bore. Supermana. E, bravo, bravo, dobra ideja, realno. Znači lupte taj subscribe, a sad Impe ja odo na svoju stranu i odmah ljudima da demonstriramo na koji to fazom funkcioniše. Znači za početak smijemo samo da odaberemo po tri moba, jel to pošteno? E, ja evo pa ja nisam... spustio zid da se pogledamo. Znači, paste ljudi, možemo da spuštamo i da podižemo ovaj zid, bukvalno ovdje se, jel tako se ovdje je. Impe spušta? A, dobro je, tu sam. Ova, ovdje se spusti zid, tu jeste. Se podigne, jel? Jeste, odlično, tako je. Znači, evo, ja ću smo... zid i mi ajde. Možemo već da krenemo. Tako znači, da ljudi, možemo. Gledajte video do kraja. Gledajte, da bukvalno. Da vidite kakvi će svi timovi biti. Da, da, znači, i obavezno, nemojte da zaboravite da napišete neke ideje za zombije. Tako je, e sad, obratite pažnju, znači ja sad ove ovdje, znači svoje mobove stavljam u svoj tim i stavljam im po name tag i Impe, moja tri moba su znači spremna za fajta. Za evo početak idemo 3 na 3, zidove. Pa posle, evo sad ću, znači za početak idemo ljudi moji 3 na 3, a kasnije idemo sa sve više i više mobova. Opa, zombi protiv skeletona. Oj, brate, vidi ovo. Dobro, vidi ovo, ova dva skeletona u tim napadaju, mada ja iskreno mislim da će skeletoni ovu borbu da dobiju. Ja, ovaj se moj odvojio, brate moj. Koji? Ovaj moj jedan, proba, sve promaši. Bolje Impe, bolje. Ali sve promaši. Kako, pogao, eno onaj tvoj ubio, bravo. Pa da li će ovi moji ubiti jednog skeletona? Hajde, molim te. To je to. Pa nemojte, do, dobar. O, ovdje je jedan skeleton. Ej, ja, gotovo. Mislim da sam izgubio, definitivno. Bravo. Bravo. Uglavnom, mislim da ste skontali, ovo je čisto bio primjer, a sad Impe, ubij ti ovi, u stvari ja ću da ubijem sve mobove, znači lično. Ajde, možemo obojca da ubijemo. To je to, znači ovo je samo onako prva partija, znači ono čisto da se vidi. Ajmo sad dalje, podigni taj zid ponovo. Evo, dižemo zidove. I sad ljudi, odmah idemo, znači sa novim mobovima. E sad moram da obratim pažnju. Joj, brate moj, iskreno, mogu ljudi također i neki životinje da spunujem, znači čisto da znate, ja. Ajde ovako, ja ću, ajmo ćemo sad sa 5 komada, a? Može, a? Može, 5 znači, komada. Znači, paste ovu ljudi moj, ide ja se ovaj. Nadam da se ova moja dobro. Dva moba neće poubijati. Pa vidjet ćemo, polako, ja, ima neki mobov ljudi što i ne mogu da se bore, tako da, bukvalno, ono, mislim, ne mogu da budu u timu nikako, što ti tu ubijaš, Impe, halo? Ma moram da roknem, šuti. Pa šta, halo? Šuti. Ljudi, mislim da je ovo smetan. Dobar tim, znači vidite i sami, imaju znači, njušku ja jedan ja i drugi, nisam, odlično. Sam polako i ja još nisam Impe, sam da ti kažem. Koga sad da spunujem, ljudi moji, za trećeg moba? Koga da spunujem? Da li da možda probam? Joj, nemam predstavi, brate moj. Halo? Ajmo ovako, jedan, daj mi. Ajde, tri. Ljudi, idemo definitivno sa ovim čudom. Okej. Okay. Hop, to će od prilike biti tu ja pet mobova imam šone. Vidi evo moji se poubijaš Impe. Dobro, nije. Znači ovo ne može. Moramo zid šone moramo zid? Da spustim. Što? Što je reći? Pa zato što ovi moji kroz zid udaraju. Lažiš da udaraju, pa ti sve mobove poubio ba Impe. Pa buraš, što to bola? Pa kako to Impe? Vidi ovo upši, gdje spuštaj zid? Evo ja ću. Ajde, nek se bore sad, ljudi. Evo, bore. Moramo ih Impe... Ou, šta je ovo? Jel smo isti mobove spuna? Isti smo mobove spuna. Jel moguće ovo? Vidio ovo? Sam ti s više golema spunovo Impe. Dva golema, tri medjeda sam spunovo. Šta si ti spunovo? Kako si ti? Čekaj, koliko si? Dva golema, tri medjeda. Ja. Pa to je pet, jel? Ja sam sam tri moba spunovo, što je najjače. A, pa što nismo rekli pet. Pa rekli smo, ali eto, ne vezi, znači... A šta si ti spunovo bio? Ma ne znam, isto ovako, brate, spunovo sam i vuka, brate. Vidiš, znači moramo ih Impe malo dalje od zida spunat. Dobro ljudi, podigni to sad, podigni. Idemo sad opet po pet mobova. Zižemo zid. Znači podigni zid, e sad ćeš me čuti. E, sad moramo odarat neke druge. Ljudi, pobjeda druga, idemo. E, vjerujte mi ljudi, ovo će da bude bomba, ja se nadam. E sad nadam se iskreno da sam na svakog moba kliknuo. Evo uzet ću ovog. Impe, bukvalno ja ne vjerujem da će ti ovi moći išta. Ali polako. Polako, smireno, opušteno, znači ljudi testiramo.
Znači 5 mobova što ne, jel? 5 mobova, znači 1, 2, 3, 4, 5, to je to. Evo ja mogu da spustim ovo čudo, nadam se da se mi sve obiljač. Ne, majmu ne spadi! Impe, moja greška! Vraćamo ti! Ne vezi, ne vezi. Pa kak te nije sramota, sam znači. Oj, pa jel mogu, kako se sjeti ovo koljena spunuju? Eto, ne znam, nije. Brate moj. Ali evo, fajtaju se, nema veze. Pa šta se, pa fajtaju se oni, burat, ti svakako... Loži još ti meni. Dobar ljudi, ali super ispao. Ali mislim da si malo zedno spao. Ja sam malo požurio, brate, razumijem. Ali, pa stani, jel ti vidiš ovdje da ovaj golem, mislim ova dva su ovdje ostala. Tako da bukvalno ono, pobjedio sam ja ovu, znači ovu sam ja pobjedio. Dobro, ajde, okej, ne. Ljudi, jes bilo malo napremar, razumijete, ali ne vez. Pa nemoš što urati, ja nisam i name tagove stavio. Dobro, polako, ba Impe, kod amo, pa ja kad stavim name tagove, tebi name tagove ne treba. Idemo opet 5 mobova što. Ajde, može, brat, čekaj da ubijem ja ovog majmuna, E sad ljudi moji, idemo, čekaj, hoćemo kasnije sa onim modovanim mobovima krenuti, a? Može, nije problem nikako. Znači imajmo ljudi moji neke modovane mobove, vidjet ćete, to je tek zanimljivo, znači mislim da će vam se baš onako da dopadne ta ideja. Jesi li ispunuo? Taj dio. Čekaj, kako se zvao sad ovaj međer što si njeg spunuo ovim? Halo? Ravager nešto. Aha, jeste ga, dobro. E sad, znači, realno mogao bi kranjeg da spunujem, ne znam da li će se ova dva moba da slažu, ali probat ćemo, znači iskreno, probat ćemo ljudi moji ovako, hop, ajde. Dobro, realno oni imaju dosta helta i spunat ću, znači ovako, znači 5 mobova opet Impe. 5 mobova, ja stavio name tagove, sve sam spreman da ih stavim u tim. Evo sam ja name tagove stavljam i gotovo, znači ovi spremni Impe, ajde ti kad budeš ready, rec. 4, sad, idem. Spustaj zid, znači može, op. Opa, ooo, fajtaj, dobro, ovaj moj stoji ovam. Dobro, iskreno ljudi, šta je? Aha, to ti svom govoriš. Odlično, o Impe oborče ga s platforme, pazi ovo. Prejaki su, vidi ovo, ja sam tog samo jednog ubio. Ne, šta, i to zombija si ubio Impe, i to zombija ubio, ali dobro, realno ovdje, znači mora ljudi moji malo taktički da si igra. Ovi su prejaki. E sad Impe ima mali problem, brat. Koji? Nama je ovaj ovako sve teže i teže ubijat, mi što spunujemo većeg moba, to nam je gori. Valja ga, udara do zori. Dobro, ajmo dalje, šta ćemo sad Impe? Daj sad ti neku ideju. Ajmo sad Može. Može. Imam odličnu ideju. Imam odličnu ideju, vjerujte mi ljudi. Znači, podigos ti zid, super. Znači, ajmo ovako. E sad ja već kontam da ćeš ti to čut, ali ne veze. Op, odmah njeg, odmah name tag. I tako dalje, i tako bolje. Ja sam već se odlučio, brate, da budem iskren. Dobro. Znači, idemo. Op. Koliko ih ima za sad? 2, 4, 6. Znači još 4. Evo već ja. Još 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ih, Impe. 10. Čujem ih. Jel? Ja, stan da ja izbrojim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Još jednog ja spunujem, gotovo. Ajde, spunujem. Možda sam se i preračno, Impe. Nije isključeno. Ajde, je spreman da spustim zid. 3, 4, sad. Ajde, op. Dobro. Okej, okay. Ko će koga napast Impe? Možda znam sad neće da se napadaj. Impe! Jao, problem buraz! Aha, jel ti nestalo ono? Jo, ja šta je nestala mi kocka ljudi moji, samo sekund, znači sad ćemo mi to da riješimo, evo ga. Jel sad moram opet da kliknem desni klik? Moraš kliknuti, jest, eto ga. Op, ajmo, polako ljudi moji, znači zna se i ovo nekad je slučajno. Jao, i moja kocka je nestala. I tvoja, pa eto vidiš, dobro. Odlično ljudi moji, ja mislim da sam sve bukvalno manje više kliknuo. Evo ga, evo ga, to je to, borba je tu. Da vidimo, joj, ko su jači, pillageri ili skeletoni, ja mislim da su pillageri. Jesu, oni radi u timu, znaš, napadaju zajedno. Vidio, a dvojica će mi sve ovo. Pa vidi ovo, pokoše, brate, pokoše brzinom svjetlosti, znači. Vidio, a dvojica zajedno. Vidio ovo, vi budala, pa šta radite vas dvojica? Pa, halo, pa vi ste trebali biti ti. Pa vi ste trebali biti ti, pa šta mene briga što ste slučajno pogodili? Pa vidi, pa sad ću vam ja presud. Evo, ja ću svojim presud, ljudi moji. Slušaj, Impe. Tvoja dvojica su mrtva, tako da opet dobac. Tvoja dvojica, jel? Ja. Dobro je, znači odlično, nije loše. A sad, Impe, idemo sa malo jačim izazovima. Znači, braćo, sad ćemo da spunujemo ove neke mobove što smo, znači, na ja ove nove mobove, znači. Ajde ti dole, Rocky, ajde ti dole.
je spreman. Ali gleda nekako, ne spunimo iste, a? Nećemo iste, ali možemo se i dogovoriti ako hoćeš. Znači, evo ovako, ljudi moji, paste ovdje, imamo neka raznorazna jaja, kao što vidite i sami. Dobro, znači, ajde, evo, ne znamo bukvalno koja su, šta su. Koga da ja spunim, koga brate? Ćeš ti, ajde, evo ja ću, koga da spunim, tačno ne znam. Ima ovaj grotol, ima frost mavu. Ja bi vajka. Možda ovog frost mava ovog. Tip njeg, jel? Ajde, ja ću... razmišljam se ovog umvuthu neki. Ja bi te preporučao da ti uzmeš ovog umvuthi, the sunbird spoon neki. A ja ću ovog frost može, mava. Može. Ajde. Idemo ljudi moji, evo ja spunujem njeg, lagano, impe. Evo ja spunujem, nametek stavljam rec. Impe, šta je ovo, vidi ga našta liči, impe. Ne znam, jesi spreman, ajde idemo. Impe ima neki veliki health iznad ovaj, ajde, mogu spustit. Ajde, može. To je to. Ouu, šta je ovo, već borba krenula ljudi. Ouu, vidim ovo. Impe, treće se ekran, treće se sve. Halo. Uuu, vidim ja. Uuu, zeleti ga. Doleti ga. Ljudi moji, kakav je ovaj moj, vidi ovog, vidi ga našta liči. Tvoj gotov. Impe, zapali se tvoj, pa ti pričaš što hoće. Molim! Jus vidio što ga odbaci. Ljudi moji, šta vi mislite, znači pasite ovako, šta mislite, koji će mob da pobjedi? Zaustavite video i napišite dole u komentarima. Da, da. Ooo, Impe. Ko će pobjedi, brate? Ko će pobjedi? Šta je ovo, šta? Šta ne? Impe! Pa šta vas se healuje tvoj? Pa moj se healuje čovječe! Molim! Najmoguće, ljudi. Brate mili! Najluđa borba 100% do sad! Auuu, jesi vidio koliko ovo moje čudo odbaci ovog tvog? Ja vidio ovaj moj ne zna šta će da udari, ovaj Uraz. Što se healuje. Znači ovo treba prvo da umije vjerojatno. Impe, još uvijek on nis ni na pola healtha, tako... Uuu, još ga baci s platforme! Impe, ako ga baci sa platforme, izgubio se, razumijem? Ja. Au, ljudi moji, znači, da vidimo, opa, oj, malo je palo, ajde, molim te. Ajde, molim te da ovaj moj odbaci i tvog, razumiješ, jesu monstrumi, ljudi. Šta je ovo, braćo? Šta je ovo, pa jest, pa dobro, šta ću ja, Impe, takav je mob. Nije fair, nije fair, ali Impe, odbaci će ga, ali vidi koliki je tvoj ovaj mečet, razumijem? O, bitno je da ga zaledi, hajmo, brate. Ali prije šta ti ja govorim? Impe, šta je ovo nešto mrak? Impe! Molim! Impe, šta se dešava, buras? Upi ga! Vidi ovo! Uuuu, ovaj moj je preak, ljudi, ja tek nad skonto health, opa! Nemoguće, moj bio sve vrijeme bolji! Impe, nije kraj! Nije kraj, op, nemoj, molim te, drž se! Ne! To, ubij ga, nije dobro! Ubij ga, one hit, molim te! Ne, molim te, nemoj, daj, moj je bio jači sve vrijeme, što je ovo, Impe? Aha, dobro. Ne, ovaj moj doktor, znači ovaj moj doktor. Gledaj borbe, ljudi, ja već je glubla video nisam. Aj, nemoguće, šta je gotovo? Braćo, čekaj, ajte, gotovo je sad stvarno. O, Impe, gledaj, ali ovog mog heala je ova čuda. E sad, kako da sklonim ove mobove, tako što uzmemo, znači, ljudi, moj mob remover i sam kliknemo desni klik, Impe neće. Lijevi. Aha, lijevi, dobro. Ovdje što i moram bukvalno svaki ovaj mob, mislim ovako da umištim. Ono kad se zamračilo nešto, što ne znači taj... Oj, brate, ono je neki special ability, razumiješ? Nešto jeste, nešto. Znači, ajmo još nešto da probamo. Ajmo još nešto, podigni zid. Kojih ćemo sad mobove, mislim koji ćemo sad mobove da probamo. Hajde ja da uzmem, evo, ovog Fereus Vrautnaut. Fereus, aha, dobro, daj da ja uzmem, koga mi ti predlažiš opet, aj. Ima ovaj... Pa možda Naga ova neka. Ajde, prvo, Naga, neki mob, znači op. Impe, kod mene ovo zmaj, Impe, halo. Lažim. Impe, kod mene zmaj, ne mogu ja, pusti, preleti ovaj moj. Preletio, bo, halo. Jo, Impe, šta je to kod tebe? Halo? Ne znam što, moj ekip neki. Team Impe, vidiš, ovaj moj nema helte. Šta se dešava, hoće li se on napadat uopšte? Možda se ne mogu na... Halo! Ode ovo, pa čećeš majmune, vraćaj se vam! A ovo ljudi, neće ovaj zmaj Impe, bojim se ništa. Čekaj, šta se dešava s tvojim tvojim? Ništa, izbriš zmaja, ostavim ovog, dodaj nekog sebi drugog. Drugog da dodam. Maja. To je moga stića zmaja Impe. Halo! Tvoj neće, ne smiješ tvoj udariti. Dobro, evo ga, dobro, odlično, znači ovo smo uspjeli. Ajde, dodaj odmah ovako, navidljivo ćemo, dodaj drugog. Navidljivo, evo ovog, ču navidljivo, evo. Šta je to? Sad ćemo da vidim. Evo ga, ajde, molim te, hoće li ono šta uratim? Jel imaš kocku, Šone, daj mi reci, jel ti kocka? Jeste, kocka je prisutna. Jel kod tebe je kocka prisutna? Impe, jeste. Ovaj ko nešto se kriječe, ali taj kod tebe ne kriječi se. Ovo tvoje malo, ono izbrštinje, gde dodaj ti... Dodaj opet onog svog moba. Čekaj, ima neki, evo ima, ajde ovog ćemo spunat. A to je onaj što pomaže tvom. Opa, ajde vidimo. Ne veze.
Ne, vezi, nisam stavio name tag. O, probudio, šta vam bi odjednom? I prohodan on impe. Prohodan. Ja bi te preporučio da ti dodaš onog svog glavnog. Čekaj, da vidimo sad ovu borbu impe. Možda otkud ti znaš, možda ovaj moj dobije. Možda pobije. Hoće ga ovaj moj udarit. Impe. Eto. Aha, alo. Pa bukvalno nije skinuo ništa helta. Ništa, spunujemo ovog. Ništa, dodaj ti glavnog. Sad ćeš ti čuti. Ovaj, evo ga. To je ta ljuda. Dodaj mu ime. Ajde, sad da vidimo, znači ide borba životom. Ljudi, šta mislite sad, zaustavite video, koji će mob da pobiti? Ja opet nešto kontam da će ovaj. Jer je prejak, ljudi. Ovaj moj spavaš, on. Spava, halo, budi se, majmune, borba. Dobro. E. Jo, impe. Da vidimo sad. Da vidimo šta će da bude, šta će da se desi. Niko ne gubi helte, jo, niko ne gubi helte. Ali ovaj moj van hitaj, to je tu, vam. Ja, to jest, to jest, ali mene interesuje sad da li će tvoj stić da ubije ovog mog moba. Pa i mene to zbog... Impe, ja rekuniš na platformu, ja sam konto, buraz, ovaj... Ajmo moj glavni, ajmo brate moj... Evo ga, napada ovog mog, drž ga ovaj, halo, kak se ovaj zove? Ajde ti bo... Jesu dosadni, što ne brate? Impe, bojim se da ovo sneć završ nikad ako ovako nastavi. Pa bukvalno ne gubi helte ni jedan ni drugi, buraz. Op, Impe, polak, šta ti radiš? Pa ne... A, ništa, ništa. Ma, majmune, pa ne moj mojmo ubija, pa sad će ja uzeti po... Ma ništa. Udara tvog. Aj, sam ti njega udaraj. Pa udaram, buraz, ali ništa tvom, razumiješ? Uuu, što ne, malo helta ima, malo helta moj potrošio. Pa to sam ja možda ga udario koji put, razumiješ, sa nederajt mačak. Pa zbog tog, što ga odbaci ovo tvoje, ovaj moj ne može ni prići. Pa ne, ne može prići, buraz. Joj, kad ga odbacije sa platformi, to bilo idealno, najiskrenije. Pa tako jedino i može izgledati. E, slučaj, ubijaj ti ove moje mobove, slobodno ubijaj. Pa evo ubijam. Evo, mene zanima, ali vidiš i tvoj se healovu ime. Evo ga opet zaspo. Impe, ja fino kažem, neće ovo nikad. Slučaj, imam ja bolju ideju. Daj da mi spunujemo, znači ovako, pas sad ovo šta ću da uradim, je sprema? Šta ću raditi? Znači, pazi, ja ću radit tog moba, podigni zid, samo nešto, podigni zid. Podigni zid, molim te, nemoj gledat ovamo. Ajde, ne gledam ja. Ajde, šta spunujemo? Evo ovako, ljudi moji, sad ćemo da vidimo. Mogu spust zid. Ne možeš. Stam polako, sad ću ti ja reći, ništa se ne skiraj. Eh, aj sad možeš, spuštaj. Evo ga spuštam. E, da vidimo sad, pet iron golima. Pa realno jako... Šta je ovo bolam? Pa tvoj ne gubi, e? Helte! Burazba! Što je ovo ovi već moj... Ljudi! Braćo! Šta je ovo šulazno, brate? Ovo je nepobjedljiv mob. Ovo je nepobjedljiv mob. A nikomu ništa ne može... Ništa ne može mu helte skinuti, bura. Vidi ovog brata što gledara, eto. Vidi ovog... Halo, Rocky! Pa tvoji već pogilni ovaj tvoj tim, a? A pomogao sam, e baš ti hvala. Uglavnom ljudi, to je to što se tiče ovog videa. Znači vi nam dole u komentarima predlažite koje druge mobove znači želite da vidite ovde. Bukvalno za sljedeći video možemo da dodamo neki super heroje da se bore. Tako da mislim da bi bilo jako, jako zanimljivo. Vi ukoliko ste uživali, ostavite like, posjetite Impetov kanal. A mi se vidimo i čujemo uskoro. Aj zdravo, boj!